Nemoj da brineš, bata, ovo ti kaže moj te. Ja poštujem, mene tu pravi, da. Dobro, dobro. Ja sam ti bivša i više cure. Vodim bako sada. Vadim iz kevija. Učim. E, jel me čuješ? E, čujem i nekog glavu reći. Možeš me odvjeđat, molim te, neću bježat, obećavam ti. Puće mi u glavi. Aj, ja plen to, bato moj, molim te me odvježi, puće mi u glavi. Neću bježat. Aj sad polako mi daj sve ovo ilegalno, legalno što imaš, prebaci mi kod mene, brzo. Ne, ne, bato moj, zaprijeni mi. Brzo, ubiću te bre, ubiću te. Bato, to nije po pravilu, zaprijeni mi. Ubiću te bre, ubiću te. Zaprijeni mi, zove višu silu, zaprijeni mi. Ubiću te bre, jer se boješ ti za život. I nemoj da mi pominješ nikakve više sile, jer ćeš da vidiš koja je najveća sila u gradu. Odmah da si mi tu, nećeš dobit od mene oružje, zaplijeni mi. Ali imaš strah za život, nemaš. Zaplijeni mi, ne možeš to da radiš, zaplijeni mi. Luka, za sve imamo... Zaplijeni mi. Imamo... Da, bacaj sve to što sam ti video, bacaj. Brzo, brzo. Zaplijeni mi. Malo je lica, nema ih puno. Bacaj odmah to, ne bojiš se za svoj život, džumarovo. Neću bacit, zaplijeni mi. Džumarovo, da si valjao ko viša sila, bio bi i dalje ko viša sila, razumeš? Nego si trash. Odmah da si bacio sve to i ne bojiš se za svoj život, jel' tako? Zaprijeni mi, bato. Vezujem džumaru. Ma neću da ti zaplenim. Koliko daš za tvoj život da te pustim? Alo, džumaro. Ne primam, ja... Džumaro, bre, ti bre nemaš straha uopšte, bre. Ne volim sa džumarama koje nemaju straha i onda hoćeš... Bato moj, ja nemam straha. I onda kad nekad mene uhvatite na brdo i onda ćeš ti da očekuješ od mene da ja tebi pokažem strah neke. Znaš šta ću da ti pokažem? Kurčinu, bre. Kurčinu ću da vam pokažem, bre. I tebi, i Kenshi, i ekipi, znači. Pazi, bato. Odvež me, molim te, puć me u glavi džaba. Neću da te odvezujem zato što nećeš da sarađuješ. Ne sarađuješ. Drugi svi bacaju, ti se praviš pametan. Hoćeš da izbaciš sve ovo? Bato, ja tebi mogu da bacim, to nije nikakav problem. Dobro. Kontaš. Dobro, ali ti se ne bojiš za svoj život. Po kom pravilu, bre? Brate, ti si policajac. Nisam policajac, ja sam korumpirano kerčina. Ja sam korumpirano džubre najveće na svetu, bre. Kakav policajac? Pljujem na policiju, bre. Ja bi te sad pustio da imaš da platiš, ne bi niko znao. Za 100.000 bi te pustio, ne bi niko znao za to. I sve bi ti ostavio što imaš od oružja. A ne znam ni šta imaš, iskreno. Imaš puno svega i svačega. Jel ti vredi život 100.000? Jel me čuješ? Čujem, bre. Nemoj me jebava, druže, ne smiješ ovo da radiš, ili me vodi u zatvor ili me pusti. Alo, bre, ubiću te, bre, džumaro. Ma šta ćeš me ponad ubiti, ti si policajac, vodi me u zatvor. Alo, bre, vidiš, krvariš, bre, još uvijek se ne plašim za život. Neka krvarim, ovo nije po pravilu, neću nijem sad poštovat, ljudina. Pa moraš da... Ili me vodi u zatvor ili me pusti da idem. Čekaj. Killing roleplay, nemoj to da mi radiš, vrati se, budi muško, da ti ja dam moje oružje i da ti dam pare za moj život.
Pa daj, ne, možda biraš ili pare ili oružje. Nemoj bit budala, bolan. Ili pare ili oružje. Biraj. Znači, nećeš dobit ništa. Biraj. Neću. Ne bojiš se za život. Vodi me u zatvor i gotovo, neš ništa drugo dobit. Neću te vadim džumara u zatvor. Dobro, držimo se ovdje, pričamo i da vidim dok li ćeš tići, ajde. Zaplenjujem džumar i sve. Zaplenjujem džumar i sve. Ko ti je džumara? Pa ti, džumara koja neće da sarađuje, kao sad ti si neki mudonja tu. Koliko sam mudonja ovdje pobio i Kenša mi je tu iskrvario, sad ćeš i ti. Ma, bato moj, znaš da me boli ti ovo da radiš. Gola si kita, staj me da pričam s golom kitom, bre. Čuti, bre, džumoru jedna. Nema straha za jebeni život, džumoru jedna. I tebe i Kenšu ću vas pobiti, bre. Ti me vodiš u zatvor, nema drugo. A? Što ne pričaš sad? A, pojela mace jezik. Nema kamere, nema života, nema oružja, nema ničega. Kriminal se ne isplati.